Dragi novinari, žurnalisti, dragi prijatelji, članovi organizacionog odbora Fokus, da vas najsrdačnije pozdravim i da se zahvalim na vašem pozivu što prisustvujete konferenciji za novinare povodom organizovanja Srpskih dana kulture u Palati Pamfi u Beču. Da kažemo da na osnovu velikog blagoslova našega episkopa, njegovog preosveštenstva švajcarsko-austrijskog Andreja, u saradnji sa ambasadom Republike Srbije organizujemo u organizaciji integracionog i kulturnog udruženja Fokus sa austrijskim udruženjem Kulturkreis, organizujemo po drugi put Srpske dane kulture u Palati Pamfi. Dame i gospodo, cilj ove konferencije za štampu jeste da našu srpsku kulturu i da našu tradiciju i običaje prezentujemo austrijskoj javnosti, da prezentujemo naše stvarne programe koje smo organizovali i evo, ako mi dozvolite, ja ću da samo ukratko iznesem ovaj program koji je planiran za ovih 15 dana u Palati Pamfi. Aleksandar Mihajlović će da kaže nešto o maloj privredi i o firmama koje su se uključile iz Srbije na učešću na mini sajmu male privrede. Da kažemo da u ponedeljak sutra u 19 časova imamo svečano otvaranje izložbe i imamo svečano otvaranje Srpskih dana kulture. U utorak imamo gosta iz Sankt Petersburga, gde ćemo se predstaviti sa srpskom ljubavnom poezijom na ruskom jeziku i to će biti jedno veče koje će biti posvećeno na neki način i našoj braći Rusima i zajedno sa njima ćemo verovatno potpisati u ime udruženja Fokus i jedan sporazum o daljoj saradnji. U sredu imamo veče alternativne medicine i imamo najavu, u stvari dolazi nam u goste jedna poliklinika alternativne medicine Badavi iz Subotice. U četvrtak imamo veče Šumadije, u petak imamo kulturno veče Juga Srbije, u subotu veče Braničevskog okruga, imamo takođe veče srpske knjige, istorije, kulture, života, veče Homolja, takođe ćemo imati veče o Beogradu, o Vojvodini. Na večeri Vojvodine je najavljen i gospodin dr. Borislav Kuzmanović, inače pokrajinski sekretar za kulturu, koji će prisustvovati ispred pokrajine vlade Vojvodine na večeri Vojvodine u Palati Pamfi u Beču. U petak imamo kulturu Roma Srbije, takođe su planirane i 4 predstave, planiran je gostovanje Hora Barili, koje će se organizovati 10. juna u 16 časova ovde u Palati Pamfi u koncert sali gore na prvom spratu. 9. juna u 14 časova imamo na Štefans placu jedan mini koncert Hora Barili, gde ćemo pokušati da kroz taj kratak program prikažemo srpsku baštinu kroz etno pevanje, etno i opersko pevanje. I takođe ćemo imati i 2 škole, to je škola harmonike i škola violine koja će se predstaviti na samom Štefans placu, gde ćemo uz želju da s turistima prikažemo što više naše turističke destinacije, deliti određene prospekte i plakate, da im približimo kulturu Srbije turistima i građanima Beča. 17.6. imamo jedan divan koncert Dijaspora svira i monodramu Milenka Pavlova, koja će se organizovati, ona je predviđena u 16 časova koncert, posle koncerta idemo sa monodramom Ja rezervista. Tako opširan i dugačak, ja ću u kratkim crtama da kažem od 9. do 11. u prvom intervalu, petak, subota, nedelja, imat ćemo prvu grupu privrednika, znači male privrede, koja će na neki način pokušati da pomogne kulturu, a ujedno da plasiramo
programe, šta to može mala privreda, jer ipak mi nismo Privredna komora Srbije, ipak mi nismo ti koji se bavimo velikim poduhvatima, ali sigurno imamo tih malih proizvođača, srednjih preduzeća koja mogu da se prezentuju i uđu na ovo tržište. Takođe, 16., 17. i 18. bit će drugi interval u kojem ćemo prikazati sve elemente od dobrih proizvoda, zdrave hrane koja dolazi iz područja i zemlje koja je obiluje poljoprivredom i sigurno ćemo se vratiti tom segmentu, a imat ćemo i stručne konsultacije sa gostima koji dolaze upravo iz Privredne komore Austrije, ali sa nivoa male privrede. Ja ću zamoliti našeg gosta, pošto Udruženje privrednika je peti nosilac državne zastave Republike Srbije ovde u Austriji, da tu zastavu predam u ovih 15 dana, da krasi prostorije Srpskih dana kulture i da ta državna zastava ponovo kruži sljedeći put na velikim manifestacijama gde ćemo zajednički nastupati. Uvaženi gospodine Božoviću, draga gospođo Vesna Klinger i dragi organizatori ovog divnog projekta, evo ja imam tu izuzetnu čast i zadovoljstvo, ali i veliku obavezu da vas sada u ime naše Srpske pravoslavne crkve, odnosno eparhije Austrijsko-Švajcarske, sa blagoslovom našeg episkopa Austrijsko-Švajcarskog gospodina Andreja pozdravimo. Crkva jeste u stvari jedna institucija koja svuda, naravno i na prvom mjestu u matičnoj zemlji, povezuje narod, naravno povezuje ljubavlju, šireći mir i slogu i sve što je dobro između svih ljudi dobre volje, a mogu da kažem da pogotovo ovde u dijaspori crkva ima veliku ulogu da taj mir i tu slogu i ljubav u stvari zadrži, spoji, da narod u stvari ostane jedno, da nema razdora, da nema rasprava, svađe ili bilo čega, nego da kroz ovakve manifestacije onda pokažemo da smo jedno, da smo složni i da uvek budemo zajedno jedni sa drugima, da uvek budemo ljudi, što bi rekao naš blažno počivši patrijarh Pavle. Который называется «Свежий взгляд», поздравить вас с таким большим, я считаю, праздником, Днями сербской культуры. И передать вам поклон из северной столицы России, из города Санкт-Петербурга. Конечно, приветствую всех присутствующих, и организаторов, и уважаемых гостей. И желаю, чтобы мы вот эти дни провели на хорошем уровне. И, конечно же, главная наша задача — привлечь аудиторию, чтобы мы не только между собой обменивались нашими впечатлениями, нашими произведениями, нашим мироощущением, но и чтобы мы смогли это поделиться со своими согражданами, и в том числе с жителями Вены. И я желаю всем участникам, и особенно организаторам, удачного протечения всего этого прекраснейшего мероприятия. Благодарю за внимание. Oče Filipe, uvaženi organizatori, dame i gospodo, poštovani predstavnici medija, dozvolite mi da vas pozdravim i u svoje lično ime i da izrazim zadovoljstvo ovim poduhvatom da organizujete program Srpskih dana kulture ovde u prestonici Austrije. Ovaj kulturni program sadrži jedno kulturno i duhovno povezivanje naše dijaspore sa matičnom državom, ali i sa državom u kojoj ste vi našli svoj drugi dom, ovde sa Austrijom. Ima nešto što je nejasno vezano za manifestaciju Srpskih dana kulture. Tu smo da odgovorimo. Biljana Petrović, novinar. A gospodinu Vladimiru Božoviću bih postavila dva pitanja. Jedno je, da li smatra, pošto je ovde, mislim, kako ja sam rekao, predstavnik premijera i sada predsjednika, da li smatra da zemlja Srbija dovoljno pomaže dijaspori? Zvanično je Jorgovanka Tabaković izdala podatak da 2 milijarde i 700 godišnje stiže od dijaspore. Da li se vlada dovoljno odužila dijaspori?
I drugo pitanje, ako je knez Mihajlo Obrenović još pre 150 godina prepoznao značaj Beča, gde trenutno u Austriji živi oko 400.000 stanovnika, zašto jedan Beč nema srpski kulturni centar, a ne gde bi mogao da predstavlja mnogo češće i mnogo više, da upoznaje Austrijancima sa mnogo većim brojem kulturnih dešavanja i ljudi. Ja nisam tu da mogu da procenim u kojoj meri, niti bih vezivao odnos prema dijaspori na način koliko je dijaspora dala ili šta je dala, jer ja smatram da je naša dijaspora uvek bila uz matičnu državu Srbiju, kada je njoj bilo najteže rekao bih, i u političkom, i u materijalnom, i u moralnom, i svakom smislu. I u tom smislu ja očekujem da nova vlada Srbije mnogo više i mnogo bolje postavi taj odnos, kako i zakonski, i normativno, tako i institucionalno, i da u tom pravcu trebamo svi učiniti da imamo i centar i druge institucije koje će moći da šire kulturu. Šireći kulturu, šireći pismenost, šireći duhovnost, vi u stvari širite trajanje, kontinuitet i postojanje jednog naroda. Hvala vam. Još jednom hvala vam što ste došli, hvala što ste prisustvovali sastanku. Sutra u 19 časova je svečano otvaranje. Pozivam vas da zajedno vašim inicijativama još više radite na masovnosti, da što više ljudi dođe, kako Austrijanaca, tako i naših, da posete ove Srpske dane kulture i naravno možete sve na sajtu našeg homepage-a da vidite tačan program. Hvala i hvala još jedan puta što ste došli. Hvala vam.